I otvorim jednu ruku, gde se sklonim, gde stavim ovu, kako se, nogu na ruku, razumeš? Da, da, da. Bebica koju čupa Miljan, da. Koji čupa pola. Nis, ne, ne, nisam ja, to, vidio sam da je bila. Tu Đerović. Ne, ne, ja sam samo došao u tom momentu. Vi ste dve skočile na njenje bebicu, šta? Nije a posle, ne, posle. Šta nije sramota? Nije sramota. Šta me bude sramota? Nije sramota. Treba još išati na čelo. Nije sramota, bre, sram ti bre, bilo. Budala jedna, vrši pičku, materinu. Marš ti, bre, džukču jedan. Bre, jedna, jebem te usta. Ta napumpana Filip Koljarsko. Mrš, džukele muške. Mrš, kurvetino, jedan ti materinu bolestu. Mrš, bre. Mrš, ološi. Mrš, ti majku narkomansku. Ološi, muški. Mrš, bre, povuci liniju, ispiri se, dođi sebi. Tu da dočekate žene na zicaru da čupate loči. Imam jebati mater u pičku. Mrš! O šiša ti vas na čelovo pičkava materina. Mrš nakazo jedna. Mrš mater koga ti jebe. Koga ćeš ti mafio šišaš na čelovo? Ma puši kurac bre. Koga ćeš ti bre? Puši kurac bre. Da, ja se svađaš s njom, ne boli te. Mrši bre. Koga ćeš ti bre? Ne dam ti, 5 minuta je skupo moj. Mrš. Mrši bre, droljo. Mrš seljačino. Mrš droljo. Dvojko. Puši kurac. Mrš ološu. Jebem te usta, ta napumpana. Ma to možeš tamo ko te vas pitao se tako priča. Ma možeš ti meni popušiš kurac, budalo jedno. Debilčino ja retardirana. Preti meni budaletino jedna. Što pretiš bebi? Preti meni tako. Opsuj mi dete pa ćeš bebi. Preti meni budaletino, jebe mi te usta, ja mrtva ta. To možeš tamo. Pa probaj meni da pretiš. Mrš. Pa probaj, ajde. Šta da probam? Pa probaj da mi pretiš tvoj mangup ima napolje. Vidi labuda. Pa ćeš da vidiš. Šta je problem? Tako je, čuti, tako ti je, bolje ti. Šta je problem? Bolje ti je da čutiš me budaletino jedna. Debilčino jedna retardirana. Znači sa ti mi ovdje se kurčiš budalo jedna. Može s njima, meni nećeš. Ti kažeš žene, treba ošišati na čelavo. Treba te ošišati na čelavo, budalo jedno. Marš, ološu. Marš. I otvori mi drugu ruku i brat uleti obezbeđenje i kreće tu. Ajde bre, ti pušačice kurca bre, mrš. Dukjelo. Sisaj kurac, budalo Mar, jedno. Mar, dođino muška. Beži bre, nakazo napumpana. Dođu jedan. Nakazo napumpana. Na dresuru. Nakazo. Marš. Nakazo. Bacim te u jezero, ne može potaneš, budalo jedna. Aj, baci me. Beži, budalo, silikonjaro jedna. Aj, baci me. Beži, silikonjaro, ne piča s plastikom. Ajde, dođino. S plastikom, metaloplastikom ne pičam. Ajde, dođu. Beži, ajde, mafio. Beži, budalo. Ajde, dođi, pa ti napijaš ovdje, budalo, pretiš. Ti si ovdje sad rekao, treba žena šišiti na čelavo. Pa ti mene, preti meni, budalo, ako smeš. A preti meni, ako smeš. Hoću da te vidim napolje, ćeš meni da pređe. Ološi, šta je bilo, bro? Aj, pa, šta je bilo? To. I ovdje napolje, šta je bilo? Probaj meni da pretiš, pa ćeš da vidiš. Evo kažem ti, šta je bilo? Probaj. Šta je bilo? A vidjet ćemo napolje, pa ćeš aj, meni da probaš napolje da makijaš. Aj, vidjet ćemo. Šta ćemo da vidimo, bre? Nabijem na kurac, budaletine jedne. Ajde, bre, dvojko, paljba, bre, isti si koji izbor pesama koji imaš. Beži, bre, budale. Marš. Ne, slušat ću napumpane silikonjare, ko ti. Ne sećam se da sam te pitala za mišljenje osobe. Ma si se kurac, bre, budalo, ti si se meni obratila. Degeneriku. Ma degenerik ti si ti, budalo, jedno. Degeneriku, retardirani. To ti nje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 n
siso jedna. Puši kurac, budalo, smrljiv. Siso jedna. Gde si bila sinoć, kloša ko jedna. Siso jedna muška. Evo ti kurac, ustaću da ti ga stavim. Muškarcima puštaš lopte, si šepino jedna. Siso jedna muška. Kao pijem vodu dve žurke, da mi ne govore da sam pijena Radmila. Pijani Bora. Beži, budalo, da, ja sam pijan, da. U kolektivnim napadima na žene se nalazi. Beži, bre, budalo, jebem te usta, bre. Mraš. Beži, bre, pušačice kurca. To ti je ono što te naučila se sa ženama tako pričam. To je tvoja majka, si čula, klošarko smrdljiva. Nakazo. Ma ti, evo, ako si mi ti rekla, što si se operisala? Mar, siso. Što si se operisala? Siso muška. Što si se operisala? Siso muška u kolektivnim napadima samo na žene. Što si se operisala? Mar, džukelo, dođino jedna. Dođu, džukcu. Što? Laj, džukelo. Što? Takvi samo mogu i da laju. Što? A vam, džukcu. A vam. Vidim ko lepi, kinezer u jedan. A vam, džukelo! Stavi malo platformu da se podigne sve. Ajde, laj malo, džukcu! Džukcu! Laj, džukelo! Wow, wow, wow! Mafija kad treba na žene grupno.
Mafije šiše oni žene na ćelavo. Ostaćeš polako, šta ti je? Šta ti svađe, budalo? Molim, šta ti je? Šta ti je? Šta ti meni da bačeš kad ja prolazim? Ti si došla ovde meni se obraćaš, budalo. Ti si pitao mene šta ko mi jednu trebao šišiti na ćelavo. Ti si pričao meni gačiću ovde. Ko te zvao? Jel te neko zvao? Šta mi da bačeš? Šta mi pitaš kad prolazim? Šta je Đukilo? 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 Ajde, laj malo. Ajde malo sa ženama. Ajde malo. Ajde malo. Najjači si kad si sa ženama. Najjači si kad si šta? Siso jedna muška. Siso jedna. Marš. Marš bre. Dvojketino. Dvojka si bre, šuo. Ovo je mentolka bre, kuda letimo. Beži, nije bitno uopšte. Dobro si je nasisavo, kurci, mi trebaš. Nije, ma, hvala Bog, svaki dan. Ali to za stolom da vidi narod, ovo mi je... Gledaj joj oči, budalo jedna. Gde je Đuđu? Šta je Đuktu? Šta je Đuktu? Šta je Đukilo? Šta je Đukilo? Šta je bilo? Šta je bilo? Pa šta, ajde, dođi. Šta, ajde, dođi. Hoćeš ženi da mafiraš? Pa dođi, kreni. Pa dođi, ajde. Pa dođi. Ja da dođem. Ja da dođem. Pa našta ti ja džuksu liči? Našta ti ja liči, nisam ja nekada. Pa ja nisam dreser ovde pasa i dođem na to ulice. Nisam ja dreser pasa ovde. Marš, marš, bre, džukelo. Na dresuru. Šaki, imaš maramicu običu kod tebe? Ja ću da te kao neke spavati. Olože.